Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobrodošli! Dragi moje, danas hoću da podijelim sa vama svoje uspomene iz mog djetinjstva. Ono što nam je mamina baka spremala. Još jedan razlog zašto sam odabrala baš današnji recept jeste da brže nema šanse, jednostavnije nema šanse, ukusnije nema šanse. I pozdrav iz Tatarstana od mene. Šta ćemo da spremimo danas? Vidim, jedva čekaš. Za demonstraciju recepta koji se zove ptičji jezici, krštele na tatarskom, ja sam izračunala na jedno jaja, a vi, ako vam se svidi, vi spremajte na više jaja. Lijepo da razmučkamo jedno jaje. U to ja dodajem malo soli, vidite, bukvalno prstohvat. Isto tako malo, bukvalno prstohvat, ja dodajem sode bikarbone. I sad sve ću lijepo to da razmutim. I na jedno jaje, prstohvat soli, prstohvat sode bikarbone, dodajem od 75 do 80 grama brašna. Brašno stavite zavisno od veličine jajeta. I brašno uvodimo polako, dok ne dobijemo testo određene gustine. Dodajemo još brašna, polako, i sad ćemo mjesiti rukama. Osnovno testo smo pokupili i sad ćemo još malko da mjesimo na stolu. Testo mora da bude ujedno i čvrsto i mekano. Pa vi osjetite pod rukom kada je dovoljno. Eto, vidite kako testo moramo da dobijemo. Ne lijepi se za ruke, za radnu površinu, dosta je čvrsto, a dosta je i mekano. I sad ćemo da napravimo lopticu od testa i neka se odmori pokriveno sa celofanom jedno 15 minuta. Testo je odstajalo, sad ćemo da ga rastanimo, što tanje to bolje, i da isvržemo u dubokom ulju. Zato ću prvo da uključim ulje da se greje. Ako koristite fritezu, slobodno stavite na 180 stepeni. Ajmo. Uključujem šporet, stavim na maksimum i jako lijepo da se progrije ulje. Kad budemo rastanili testo, moramo da pobrašnjavamo radnu površinu, ali molim vas lijepo, brašna koristite što manje, da ne bi brašno posle gorelo u ulju. Malko ćemo da rastanjimo. Isto ćemo da pobrašnjavimo okladiju, da nam ide lakše, i da rastanjujemo. Biće tanje, biće bolje. I obavezno, molim vas lijepo, pazite da bude rastanjeno podjednako i po krajevima i po sredini. Evo, rastanjili smo testo. Provjerila sam da bude jednake debljine svugde. Nije mora da bude idealni krug ili pravougaonik. Pogledajte kako tanko raskatano testo, rastanjeno testo. Sad ćemo da sečemo kako se vama sviđa. Ja obično sečem na trakice. Ako imate veću količinu testa, isto rastanjite sve odjednom, zato što dalji proces ide jako brzo. Tako. Provjeravamo da li je ulje dobro zagrejeno. Jeste. Vidite kako brzo je isplivalo. Sad sve ide jako brzo.
po istom postupku ćemo da uradimo sa sve ostale komadićima testa. Obavezno stavljamo to na salvetu. Eto, ispržili smo ptiče jezike, krštele tatarske i ostalo je, oni su već malo se prohladili, ostalo je samo da obaspemo sa šećerom u prahu. Vidite kakva ljepota nama ispala za čas posle. Ja kažem, nema brže. Ako budete našli recept koji brže, koji je još jednostavnije, onda javite mi u komentarima. Danas smo spremili tatarsku poslasticu, krštele, ptiči jezici i za čas posla. Vidite kako je ono unutra. A znate kako je ukusno? Predivno. Pogledajte, dragi moji, jedno jaje i 80 grama brašna. A koliko količinu poslastica dobili smo jako izdašni recept, plus, opet ja kažem, brzo, lagano i ukusno. Ali, očekujem komentar da, majok, to je ruski hvorost. Ima sličnosti, ništa je ne kažem, ali ovo je tatarska poslastica, krštele, ptiči jezik, a ruski hvorost ima sasvim drugačiju recepturu. Probajte da spremite tako nešto kod sebe kuće, pa mi javite u komentarima kako se vama svidjelo. Meni jako se dopada.